Znači, u vašoj krivo je rođen pesnik Branko Stevanović. U cvrku tupanovi je pesnici došli da pevaju. Jedan peva o deci o cvrkutanju ptica. Drugi peva o deci o radosti. Treći peva o deci o snozima, a četvrti o deci o veseloj i dobroj deci. Dele papire na kome piše dođite na Panoniju i čujte kako cvrkuće i peva. Idemo na Panoniju, nek svud pesma ori.